Crveni krst Kosovska Mitrovica u saradnji sa Fakultetom tehničkih nauka i tehničkom školom sproveo je danas akciju povodom Nedelje bezbednosti dece u saobraćaju koja se obeležava od 1. do 7. septembra. Crveni krst ima ulogu takvu u, da kažemo, samoj toj temi u bezbednosti u saobraćaju, da izvrši tu neku edukaciju, da proširi svest o mogućim rizicima u saobraćaju, o pravilnom ponašanju prilikom saobraćaja i kao, naravno, jedan od nosioca prve pomoći. Deca su i ranjiva i rizična kategorija učesnika u saobraćaju, podsjetila je doktorka Aleksandra Petrović. U saobraćaju kada deca učestvuju, najmanja nepažnja, nedoraslost, neopreznost može dovesti do teških posledica. Naravno da društvo preduzima različite mere kako bi se deca zaštitila i kako bi bila bezbednija kada učestvuju u saobraćaju. To su razni školski programi obrazovanja, priprema dece za učešće u saobraćaju, prevoz dece do škole, organizovanje školskih patrola i brojne druge mere kao što su edukacija vozača, roditelja i tome slično. I nama je zaista čast da možemo i na ovaj način da doprinesemo da se poveća bezbednost dece u saobraćaju. Srednjoškolci su tako imali priliku da vide kako se pruža prva pomoć, da posete laboratoriju za saobraćaj FTN-a, ali i da nošenjem specijalnih naočara iskuse negativne efekte korišćenja alkohola i opojnih sredstava.